Marka Marovića i Kica Tomislav Grad izvešće komediju Klupko Pere Budaka. Radnja je smještena u Ličko selo i odvija se 1930. kroz nekoliko dana. U Klupko su upleteni gostioničarka Ruža i njezina kći Janica, Josina koji sve vidi, sve čuje i sve zna, i njegova najčešće pijana žena Antuša, udovac Mijat koji oblijeće oko Ruže i još dva mlada para, Josinina kći Janica i Radojko Škorić, koji svojim iznenadnim dolaskom unosi pomutnju u selo Tejeka i Ilija. Kao što se zaplelo, Klupko će se na kraju sretno rasplesti, više strukim dječanja. A sada vas prepuštamo mladim glumcima. Godina. Žena je to kako je krv rijeko juna u loncu. Ako, ako sve polako, lako je tebi bilo ući. Jel ću te vidit kakav će biti kad vani kuđiš. Mislim, ako je ovaj vakar. Milija, sto ti? Jesam, otvaraj, dajiš. Ne mogu, Milija, strame da nas ne bih ovoga čuo. Daj, tvori. Joj, ne znam, Ilija.
Ava, curo, obećao se da ćeš mi noć zatvoriti, što me sad zezaš? Ma jesam, jesam, ali kasnije sam pomisla šta bi se moglo desiti, ma nini, ja sve razumi me. Ama šta će se desiti, curo, pa nisam ja benac. Ma znam ti, Ilija, pošesti i pošteno misliš o mraki, nu, brad, nestao, a potarija sve i ti krivi. Ama ne boj se! Ne boj se, ne boj se, lako je to te reći, pa nisam ni ja od kamen. Ona šta se namiri, a evo, još malo pa će sunce izaći, pa daj, otvori, obećala se. Juj, Ilija, čuće me tetka Ruža, šta ću onda? Ej! Ne bi to ja sad čula ni topove na starom rubaču. Znam šta će, šta? Tamo ćemo u štalu na slamu. Ti samo tiho tamo se sniži ne zaskal, ja ću pazdan govor, ne vidim. Ajde, ajde. Bože moj, lipo li ti je bit mladi stroja. Dobro moš popit, dobro pojist, ukol ovako poskočit, a curi od šale priskočit, jel? Sretniji čovjek kad ostani, noge ga izdaju, bole ruke, bole kolna, boli ovo, boli ono, a ono glavno, brate, i da ne pričam. A da vidim sad onog Mijata, kako će izaći. Mijete, čekaj, žurba. Čekaj, čemu žurba? Ja moram kroz tvoj sok, tamo sam ušao, tamo me baš me ostalo ležati. Ajde, ajde, ajde. Samo će. Ma ja sam u tvoji pruze, ne ja, ovdje baš ja, u ja, ma nije se moj, pa što radiš? Ma nemaj. Ma svi, pa ne, ja ne, ti tamo bačuje po drugim prozom. Ajde, eno. Ajde tamo, ajde. Ajde tamo. Mijate, da ti je bilo ovako ući, ali ćete vidjeti kakav će biti kad vani pođeš.
O Bože, jesam usmistio. Aj, nasmio sam se od srca. Pa, a vire mi, nemojte mi misli da ja što god njemu zavidim, ono nešto tako. Nek je to ja volim tako, svi malo da štresnem, da žasnem i da se nasmijem. Pa smije je najveća blagodat, da ga nema, ne brte, valjalo ni živit. Evo do sada ovu čelja družno budit. Rekla mi je da joj dođem ja nje priput. Jeko! Jeko, ne der otvara, ajde, jeko, svaluga. O, što jutro, striče, ja se na ti urani, va? Jo. No jo. A šta će, neka li dam, pa malo da porani. Neka, neka, eto mene, vrcam doli. Aj ti odmah sedi, sad ću. Ajde, dit. Ja. E, odmah ću ja pristajit vodu za pulje, pa da vi ruđa. Pa ne, brate. Da je u petka ustala. Vije, sad će ona mora mijanicu probuditi, iđe na pašu jedac. A dite moje, što to ti izimaš tako? Riba na suvu. Mori, nije dobro spavala, a? Pa jesam, striče, baš dobro, nego prizoru se nešto probudi, pa sam nikako na... More bit nije mogao na te, je bio neko drugi. Isuse, ah, striče, Josina, ma šta vi to divani? Ej, ne, vidite moje, šta se odmah pripala. Sad ja tako u šali govorim. Evo je to! Nije bio mama za baci, a Arna je to ljudna. Da li ste ga vidli kad je izlazi, a? Šta je bio kod te? Ja nemoj da to razpita tko mružu mogla da znala. E to se njoj, vidite moje, nikako ne mene treba. Ne bi to pustila nikog sve po noći. No i da znate da ne bi. Oci ona nakon svašta reći masa iz alko da je muško, ali peće se svaki koji pružu ljubav. A kako i neće kad je vruća ko peći? Znaš ti kako se kaže? Kako? U zivicu mladu ko u ladu. U ženu gojnu ko na vojnu. U ženu suvu ko na suvu kruž. A u udovicu probati raju se primati. Za raspuštjenicu svak će ti reći. To ti je vraj kako zimi uspeć. Ne razumim ja te vaše pismice i šale. Ne razumim. Aju. A debero, probaj ovo. Ajde. Muža ne imala, kvas ne misala. Ko peka naglasala, curaj nije ispala. O to vi mislite na tetku Ruži, na nje zvanicu. I onda kog drugu. Ajde, moj striče, to se more svakom živom stvoru desiti. Najbolje je da ima tu učila. Muž joj napušta još sapsarana sama na svitu. Ovako će ona ti imat čuntom. Ne bojim se ja za nju. Ruća je krv koji njenog čeće ima. 80 eksurnu godina da još ganja tu je po selu. Ma je i to što kažete, moj striče, vraži je čovjek taj njezin čeće i vas. E nosića se lan i spuštio se okaj sela vam, umjesto da mu ruža uzme duban i opal. A to zna se. Navečer ostao tu spavat. U neka doba po noći, nasrnu name ko bisno pašću, jedva se ja obranim. Može, ti dio Ivo. O, evo moje babi, ti si Atuša. Evo me još. Je li ostala ruža? Samo što nije. O, brojitro strina. A brojitro rano moja. A jesi podranila vridno, moj ti. Kako je taj prije pivaca? E, oće, oće, ona, ne sumljam ja, vridna je to cura. E, da imam sina na ladoženju, isprosila bi je za. Imaš momka? Ma nemam ja vrimena za momke, strino moja, moram ja rat u zore do mraka. Ej, ne, vidite, ne budali. Od mraka do zore imaš više, imaš, ali ti im puno vrimena, znaš? A noć je i najslađe, znaš kako se kaže. Ajde, nošteđa, loko ti znaš da je noć najslađe. Pušti curu na miru, vidiš da je potrvenila od sam. Hoće, ona hoće. Ali noći se trnjamo ne bi, moja Antiša. I pa je to, cura. Ubi od tega suvi usta ostane. Ma, moj striče, mlada sam ja, bit će vrimena i zabuće. Bit će vrimena, bit će. Ali nikad ne želi takvu uposta, jer tog ti nikad nije dosta. Što? Ma, jesam. Ajde, nasteđa, ali šuti. Govoriš to tako pogasno, kao da nikad nije dosta toga. Ama, Antiša. Šta je? Ima žena s kojoj možeš cijeli dan ljupa nešto. A ja, brate, tebe ako jednom uvodni poljubi meni dosta. A zato si me i uzem? A upravo zato. A ja? A bila si mi onda. 30 godina, malo razvijek i mene malo zgodjušnija, malo jača punja. Ajde, ajde, šuti. Pa bio si ti drugčiji, bio si jači i krupniji. Vidite sad na šta ličiš, sad se u suku. Sam ti ta nosina ostala išta. Ma upravo radi moje nosne, evo me, evo me. Ja sam mogu imat curu koju sam bio. Znaš ti kako žene kažu, koliki u nos, toliki u ponos. E, ti stara, jedna, znaš. Pa gdje nastup, hajde. Evo, brat, evo. E, da. Ubelio? Malo, ima da se.
nisam ja te istič. Pa šta kažeš? A ništa rekao, ne znam kako ćemo ovo s Ružom i našom ranicom nikad pisat na. Koji? Pa čućeš od Ruža i kasnije, i ja sam spomnio, da ne mogu. Pa te, ti spričaš, ne znam. Ma, slikala se Protos, naša ranica, kod Ricenice, ali nije mene dobro udesili. E, Ruža ti je uzela jednu njeznu sliku i poslala svom bivšem čovjeku još sam u Ameriku, pisala ima jednu češnju. To si mi rekao, a mi nisi rekao što je tu. Ama, čućaš od Ruže ženska glavu, ispala se od toga svačo pećanje. Morao da onda tebi nešto više o tom. Ona ženska glavo samo da je uzela sliku naše ranice i poslala Morsanu Merku i rekla da je to će nije. Pa ludeš mi, pa što nije poslala sliku svoje? Ona luda li si ti? Anci je tek 16 godina. A našoj ranici 23. Morsanu Merku odšao pri 23. Ranica tamo vam pogodnala baš. E jebate, kao pa ja znam razmičala se prije 20 godina. I ona na sudu u Gračacu pristala na rastavu. I otko sad oni imaju dini? Ama u tom i je Petljanija baba. Ona nije tila pominja to dite tad na rastavu. Sad kad je na rastavu, sad kad je more udati. Ma ja, neće. Kad more pare znači. Evo, ti još jednu da ja tebi. Pa da, hajde. A na šćešice mi je pa mi neće, znaš koji... Trojice. Nego... Šta? Znaš šta, ne znam kako ćemo ovo s našom ranicom istati na kraju. Stvarno... Ma ja... Ne znam šta ti rekao. Gdje nas pjeviš? Eto. Broj trokomšije. Broj trokomšina! Urani. Dede, roči meni reci. Toto ti nisi odšao na sajam upoče. Vi trgovci otišli. A nisam nešto me Kostobolj ujtio, pa mi se nije dalo. Kostobolj? A ja. Primala ti moj Markina za tu. A znaš šta ćeš? Natari se lukom i napari se nikoliko puta na tri. Prođe ko šali, vidiš? A moj Antuša, probao sam to, to meni ništa ne koristi. Ma ja, a zna se treba. A gdje si to dobio? A gdje ću dobiti, idući na sajma, uđi me nikak više, privatni urad. Ne treba ti više. A mokrina je najgora, moj matrunak. A kozmo se više ne nosi. Ovi današnji trgovci sve nešto izmišljaju. Neke kratke aljenice, nešto. Ti ti to znaš u liku. Eno ti, Ružin, Čača i vas. 70 godina, nikad nije ni zakašlju. To je samo zato što nosi i kožu nil ti zim. Ja ti kažem. A što ste vi oboje ovdje? Nije mi kožna žeta da Ruža privata ovdje težake. A vam, moj Markina, ja došao i ja nje priklata. A ova mamša, moram i ne znam i ja zašto je došla. Možda biti sve. Ti, Strina, još ne bi za vas vi. Što? A gdje stani? Aj, daj si mi samo zemcu. A nada je ba se jutro zbrala travu za krmar. Aj, kao što se malo zagrila. Što je na meni? Trovaš se bolje. Ne bojim se ja za te. Ide, samo da mi ovo s Ružom završite. Što? Ne znam, moj Markina nije. Ja sam banla lamo kom u obe zlavi. Ilo ti do prava trebitova za imoće li me šta tribati? I ona zove, šta ću morala lamo gući? Vas da mene zove kad je tista. Tako je bilo i onda kaj razal. Drbom do zuba, a muž u meniki. Koga će zvat neka Antušu sreću, vas da pomenim. Ajde, brate, nemoj tako, Antuša, pa bila... A kako nije? A bila i onda razočarana. Ede, Boranaš, teste šta ne ljete. Šta ti fali? Ma ne bi vola bolje ispala da je kak je Bepki general pravi. A ne bi vola paše prava, cura. Da sam nešto mlađi. Ajde, šuti, ja vodnio da te ko čuje. Da bolje si nosio, ajde. Evo. Tako, živio ti meni. Živo, živo, živo. Uhud, probat ću se bar. Ne bojim se ja za tebe. Ja se i rodla banister, sve u poštenju i Božijim strahu. Uvijem dođe sve nešto na divlji, da zakletve i sakrament. Ama, babo, više je za ti tvoji banister obrinila ova moja nosnja, ne sve tvoje zakletve i sakrament. Nije dosta samo zakletve i sakramenta, koji se tome još toga. Ajde. Brojtro. Dobro. Vidi, već imam goste rano u zoru.
Danas sam nekako tvrđe zaspala, tek prizbe. A cijelu sam se noć po krevetu priječala. Dobro je to dok si imala skin. E kakve skinje noske, džavle, sama sam se priječala. Ko ti je kriv kad se mogu? E, tako sam što mogu. Sve je što tebi nalo svijetu. A, i sam znaš da imam briga, ali ne smij se tužiti. Je, mora me rulje, pa sjeto sve noći. Po noći privrđuj se sama po krevetu, šalo, jesu? E, točno tako. Ne poti tebe, Markine, u ova doba. Ja sam računa da se još uplaći na sajak. Čula sam noća skola kako ciče pod kruz. Nisam li u trgovac koji ciči pred tvojim prozom. Ima trgovaca i bez mene. A nađe se i dikoj u dovac. A tvoja birtija je od toga. E, moj Markine, znam ja na što ti ciljaš. To sam rekla i tebi i drugiću. Niću se udavat, niti svoju slobodu ikom podavat. Dosta je meni jednom ustupno bilo pas. Ajde, ženo Božja, pa ne smiješ sve ljude po jušan računa. Moni nije naš šorki slike, došaj kod ite u službu, a ti isto uzela opet volje Čačine. A Čača vam je otvorio u birtiju, mjesto da ju sam ono pod ustavom birtio. On je odmah drugi dan zavičanje oči u meri, pa dolariš, ne sviše ni ovdje. Drag, uvo ni dolari. Mogu je ovdje lipo birtiju, šta ćemo išta više. Ajde, brte, nemojte tako o Moni ušca. Mislio je on onda sretnja poštenosa. E, nije se tamo, dugo namre na dobar posao, nije se ti on javio da što ga ne zaradi. Kašnije se, ponesu s tijelostom curo. Imaš njom dite i šta je mogo drugo negdje žen? Eto, on jedina i sve. Dobar dan. Reste mi, možda li stigdje u ome pitomoj mjestu dobiti sobe za prenoći? A moj gospodine, kako ne mogo? Evo je odmah ovdje u takje ruže. Lipa soba, mwah, vidi tako sunce. Evo, sad sam baš došao vlakom iz Zagreba, evo, ne poznaj mjesto. Gospodine, to vam je soba su dva kreveta prazna i nećete pao tako i uđe. Odlično. Ne volam, sidi malo s nami ovdje. Evo, zaista, umoram sa bradom i prilegao, kasnije ćemo se družiti. Ajde, volam, sidi. Ajde, i oča, pličom, kad dođete mi, gospodine. Opa, šta mi se dođeš? Sami, ajde. Hvala. Gdje je to? Dede, odvedi gospodina uslugu, donesim vode za kranje. Evo, evo. A morao bi ja. A ti ćeš? A već sam se i zadržao, priko više. Evo ti je mene rad, za rakiju, ode. Ajde. Mogu. Znate šta? Sad će ja nama malo crne pristaviti pa da mi pokriče. Moje, moje. Ovaj ti je mene ova rakija smatala, pa će me kava spasiti. Ali vam moruje što je ovaj osna pričao, razmi, to vam crne i bilo. Ajde, Antušo, nema tu štan da se razumi. Moj ti je još sa noš u meru. Nije mi je pisao zim. I na jednom ti ja dobijem poziv od suda u Gračacu, rad rastavim. Prvi put jedno pravo pismo dišca, u kom je napisao i za divojku, i za merku, i za dite, i za sve. Tako da sam se ja razmičala šli na sudu, a da ga nisam idla ni ču. Ja, šta je kašnje bilo? Aj, sama znaš, kašnje se trebalo to dite, pa neće se cura. Eee, grdni ran, da je ona odluža, ne bi marilo što je cura moja ruža. A žena, nije to moja Antuša od cura i njena čači. Ovdje mi se gleda na to. Misli da se mi razumimo, dok sam ja njoj dobro spremila. Para, nijem. Pred nekoliko godina sam sad na adresu Jursana. Lojao se obogati. Pa sam upisala ona što će, koja je već cura zaudaja bez miraza. I poslala mu sliku vaše vranjice. Pa bolje što nisi poslala sud svoje vranjice. O, lude ženi, vranjice je tek 16 godina. Vranjica to je malo pogodan paš. Pa kako si ga mogla privariti? A privarja i u mene. Za moje pare sam ga i obukla i oprala u mene. Svaka mu iđe dobro, mislila sam, moram vratiti. Deljevo, kada ti je nazvao pisu? Ma, poslo je 400 zinjevi i dolori i tako. To sam dao lanci za miraz, vi ćeš prosad za ujese. 400 dolori? Jo. Ova sam 400 dolori, udalam se da je sakata ove noge, a ne veščaći. Zna ni ja to, moj osma. Sad ćete vi čut najgore, sam da ja lijepim. Ja, mora li gore moja? More moja. Jeko! Ajde, tam! Sve te skuvaj, jebi malo crni! Evo, evo! Ajde! Tako. Sliku vam je moj ustan pokazao tamo u Merki, niko Manši Gačiću iz Rada. I Manšanom sinu radi se dokola i oće je za ženi. I on je krenuo vama na zameračnoj prošli. Eto, zato sam vas zvala. Čekaj, da ta Rada na priliku ti oženi moju vranjicu. Ma bi, ali on ti misle da je to Jusanova čijeta. Ah, Jusan Manša sprija. Stanite!
Stani, sve ste meni pomišljali. Ko stan? Rade, Ani. I Rakija. Ko će koga? A moja Antuša, neće niko nik. Kad dođe taj rad, Vranjica iđe meg na spava. Antica iđe te. Ja ću reći rad da ne da Vranjicu za Anj i vraća se u Merku ko što ideš. Čekaj, Ruže. Da bi to malo i posti. Ne bi ja bio protiv toga da taj rad oženi moju Vranjicu. A cura je inako prišla godine, a ja nikog mi rada za nju ne. A promišljaj moj osna. Alo, Kazan. E? Mogu li dobiti jednu kavu? A kako ne moglo, lipi moj, tamo se kuvam. A, ko će biti nešto za obid? Pa, a mog ti jedno pile ispaći. Biće mi pula cijelo. Ali eto, izveste ga vi, pa ću ja pola za ručka, pola za večer. E, super. Hvala mi je. Nema način. Jepo! Hvala! Ne, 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 dobro, vi, dobro, spio, da ga spremi, dobro da uđe. Evo, vrco. Ajde. Znate šta? Ovo je se meni čini sumnje. Nije to rade, pa spravi nepozna da Vranjicu izbliza vidi. Života mi ne bi to bilo ludo smišljeno. Ajde, Josina, opitaj ga za imen, pa ćemo na sve sa nam. Paše, ne, jadna sam ja s tobom. Pa nema šovka tako od nas za ime pita. Stani, pa šta, no stani, stani. Pa šuti. Slušaj. Ja nisam nikad mislio da ću ovo reći. A moja Antuša u pravu. Moramo izdaviti sutra i sve sada. Nisam i ja mislila će ovo ikad reći. Obora mi Antuša u pravu. Ja mi izdali. Sama ti je rakija, a pa mi je. Znaš šta je ostin? To je sigurno sigurno. To će ti pogranjiti nek ona odmah dođe. I nek uzme je čistu robu, prislav sve i lipo je sve reći kako će i šta će. Ama Ruže, stan se. Ne, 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 vranj se opanci. A bojim se neće moj stan ogonići. E, osme starog cigana. Nisam bona ti. Aj, uzmi u đure jedne lipe cipela na moje ime. To uzmijem Vranjicu nada da se lipo izvedi. Ne, ne, stani, stani. Ama šta je? Aj ti, Antuš, Vranjicu u sobu, pozvuri, ja. Dakle, spremi. Polako moraš. Polako, mogu. Polako, polako. A što mene primaš? Znaš ti, brat, ti? A, nisam ti ja sve stigla reći. Gdje reći, brat? Pa znaš, ja sam računala da će se moja Anca udati. Ja? Pa bi onda i ja sa ovog nudašća. Mijat! Otkud ti znaš za mijet? Sve ti ja, Ruže, znam. Ko s kim spava, ko se nakog merači, ko koga tuče. Sve lava. Gdje prije nešto svane, ja se lobao sam kod uka, ako ne znam. Vidio ti i osnije džava, ništa od tebe sakrita. Teš od mene sakrita. Laj, ne govori, ja bi šta vidio i čuo. I vidio i čuo, ali šutit ću ja. Daj što vić. Dojem viću. Aj, dobro, onda moramo dalje. Ajde dalje. Ja sam tračala da će to sve u SMB gotovo. Pa sam ti ja pisala na mom gadu Justan da sam se udala. Ona znala da se ti ne moš udala dok je on živ. Pa ne moš ucrt. A more mene ko ti ti brestička, Justan. Pisala sam to da vidi da i mene ne poće, krem da me ona pušću. Ruži, jel to ti njega još nisam? Nisam, Justan. Otila sam se nekako sveta. Nisam sama znala kako drugačije. Šta se? Zato i sam odbisa što se tu ne mogu pomoći. Treško ti je tu pomoć, Ruža. Je ono teško, na jedan izlaz. Ona koji? Aš... Koji bo ona? Za reci! A evo reći. Ajde, brate. Aš... Ti moraš biti moj mužovi nikoliko dana. A sit, smije se još manje. Ama uglavno ne moja Natoša da spavaju da to napravi. A smije se, pa šta ćete ubići, ja tako sam majka. Ti ćeš spavati, moram ću na sobi, aj Vranjica će sam. Pa Ruže, kad ti štikiram, ja uvijem da s tobom spavam. A još na, ne komedijaj sad, pa nije to komedije, vidiš kakvi sam govnim ovim komedijaj. Pa bora mi nije, nije do komedije. Prvo, hoš mi čer za svoju. Hoću. Drugo, hoš mene za svog čovjeka. Hoću. Ko znaš da ćeš sutra treće isto pomoći? Ništa više, Jozna, samo tu. Ama nešte sa mnom podijeti dvora. Pa znam i ja da neću. Ono, imam ja svoju lignost. To se mani u svijetu vele cini. Što se tiče ove moje dosne, ja sam daleko izbred tvoj, Jozna.
ti ispred mog usta. Ja ispred tvojeg usta. Aj, jel možda? Aj sad ili samo, te i ti se psuci, uzim i skuro. Ma Ruže, nije meni ni staroba, ima nema jedna lače i ništa više. Na sirotinjo i Bogu sveću. Šta ćemo sad? Da ja znam. Znam, ima ja jedno bilo od mog usta na što čuvao. Obućeš, sam, paš da ga ne lelaći, znaš. Ne brada, kad sam čuvala već 20 godina. Ma Ruže, neće, bojim se pas. Ono, nisam ja osjetljiva. A lako za sve to. Ne znam ja kako ćemo mi sakušom ovu. A šta točno ne znaš? Znam i znaš i sam da popije da ne zna dje. Zaposit ćemo je ova dva od ono da je zovem. Ostećeš i ako bude tio. Ma ja šta će nek ti. O, tako se ja zbunim, izma ne. E ne bojim se, ja za te namazam s ti svi masno. Ej, ja hoću. Ama zna se svi krila. Da nisi istrojeza u čeri strgova, mora bi te sad Rade poveo sa sobom nazad društavnu merku i sve je bilo dobro. A nema, pa sve si kriva. Josna, najlakše je drugo. Jej, jej. Ajde, iđi, nemoj te gledaš. Ej, tamo da urati. Ajde. Ruže. Što je sad? Pa nešto mi se ne da i stran. A ne sramoti like i krbave kukavce sinja ženine. Boji, a gore bi je se i ti bojala da će ono žena. Pa dobro ti. Vidite ne se bojim. Što mene? Ruže, ti si žena s kojom je Arkanđel Gabriel grišio. Kako te se neću bojat? Ma sad ono, kako mi Bog da. Ajde. Jel te najmoj nosinja tek sad ovde? Ej, a šta je? Morali smo dogovorit sve šta ćemo i kako ćemo. Ej, djavo, gadnija. A moja ti, ja se osjećam kao da me neko ščapa po glavu. E, pitan se oče. Gdje ne su neko nego, ne su li tamo ti ne bol došla sebi. E, oče to će sigurno pomoć. Ajde, ajde. Ne, tam. Ništa. E, pripa moja cijela boca, vada će dosta. Put. Ajde, iđe Jan sprem do kraja. Ojde. Vraže se snaći. Šta je strina, šta vi gledate tako? Kako neću, moj sine i gospodine. Šta je, šta se dogodilo? No još ništa, ali se dogodi svašta. A o čemu se radi? O vam. O meni? Ma ja. Vi to ne smijete, zna. Zašto ja ne bi smio znat da radi se o meni? Ma, nemoj ti meni stiti. Kako to se držati u glavi? Nisi ti i pravi. O čemu vi pričati? E, nešaj ti meni, moj sinko. To ja tako ili činim. Pa sve što pričam. Malo čak, sis. Ne zamijeti. Jeste, baš je danas ugrijalo. Prava vrućina. Eee, vrućina, vrućina. A moglo bi biti toplo. A recite vi meni, kako žive ljudi u malom mjestu? A kako, ko mora i zna, moj sink? A trgovci, ide li im posao? A iđi, iđi. A što ti mene to pitaš? A eto, interesira me, to je i moj posao. Eee, kakvim se ti poslom sve ne baviš. Neš ti mene privat, došao si ti cure za gledat, a? A ima li ovdje zgodnih djevojaka? A jako će. A veš ti da je to na kojem ti ćeo, jer ona nije ta na kojem ti misliš. Ne poznam ja ovdje nijedne, ja samo pitan. Jutam ti je spas, to ne poznaješ, moj sink. Pa recite mi ovaj, imate li čirku? A imala sam još jednu. A gdje vam? Nemam je više. Kako umrla, živa je? Živa je blažna djevica Marija, Bože mi prosto. Pa šta je onda s njom? Ne razumim velanija. Vi ste baš teka veseljakinja i šanje. Svi ljudi ovdje tako veseli. A nisu, bit će kroz ovo vrijeme dok ste vi tu. Neka, neka. Volim ja neki veseli. Oj, prte šakke, samo dosta. Nešto treba potužiti. A ko je vlasnik i gostionci? E, kada ne zna, pa Ruža. Je to ona jaka i lijepa gostionca? Ma ja. A šta ona vama dođe, neki rođu? Pa, pogodili ste, ali prvo nismo bili u rodu.
šta vam dođe? A ona mi dođe, po, ko mater mojoj čer. Mogla bi ti ja bi se živiti brez tog veselja, ali eto, nek ti bude. Nek sad, da ja tebe ispovijem. Kako ti je ime? Rade, Radojko, ali zovu me Jojko. Joj! Ne Joj, nego Jojko. Isto, isto ti je moj sin, Ruže! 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 Ma što je jedna, šta se neći? Kako neću? On je! Pa što se opet nadala koji? Moj, ime mu je Rade, a zovu ga... Pa Joj! Pa nije Joj, nego Jojko! Sam bio lako krupe. Ljubio sam se u njegovom modilu koji jare u praznu toru. Ej, Osma, tu si. E? Tražim te cijelo. Evo, našao sam. Ma, nam reci ti s Vanjicom uredio. Na sve sam ja s njom uredio i podučio. Ej, pa moje to ni... Eto, gdje bojim što je tvoje. Ma, sinoć je duba s Radova tvara. On se kod tobo ščudio kad mu je pričao da me Jusan ostavio. Ja se znanodla kako se dobro pritvara. Pa sve ispituje, vrata ga ispovidi. Pa, primeš se s njeg branica žena se povodi. I danas je cini dan, kad god ona je tnjega za njih. Malo mu se svi. Lako ti je meni za njih, nego ne znam ja kako ćemo mi s ovom Antušom desiti dobra. Ova ne smije joj ni u šale reći da ja izigrala tvog čovjeka pred Radu. Ne znaš ti ono kad povisni, ma zmija bi se od nje otrvala. Pa ne boji se valjda Antuša ću ja tebe njoj prioteti, ma nije ja ukusa majka. Ne boji se ona toga. Kaže se Ruža vrag ne spava. Onda se boji toga da to ne dođe na glas. Jer kad bi za vranjicu sam, a i sanđava bi nam se rugo Ruža. Ma, Bona, sinoj sam ja na vrijeme došao u kući. A bude li morao večera s tobom kod tebe spava to naj... Ne znam kako. Al, ma to ti mora najviše dosta potrat. Pa Rade je rekao da sutra putuje u Zagreb. Jadna sam ja. Muče vranjice, mora biti da i on tu negdje. Ne, pusti me naprijed da čujem za ruku. Pa rekli ste izrao da imate neki posao tu. Eto, cijeli dan se brzete u kopući. A što je, zato jer se vi cijeli dan hotate tu pod prozor. Pa smetam, mogu ja na dvoru rad. Ma naprotiv, meni je drago jer ste vi tu. Na dvoru vas ne bih mogao nesmijecano gledati. Sjer bi mi gledali, pa nisam ni rogata ni detaka. Pa niste, ali je tako ugodno razgovarati s vama. Gledate vas dok radite tako spretno i okrivno. Činite mi se toliko drugčije od ostalih djevojaka. Drugčije? Ej, možda od onih što se srli u velikim gradovima i u meni. Od njih se različujem. Od naših cura nisam. I sad sam se sve umislio. Čini vam se. A niste još ne prošetali, mi smo mi vidjeli odrešno. Vjerujte mi, nema potrebe da gledam drugim poslije vas. Kako to mislim? Pa eto, prekratko vrijeme se poznajemo. Još nemam hrabrosti da vam kažem sve ono što mislim i osjećam, premda mi se činite tako poznat, kao da sam vas već negdje sreo. Ili vidio na nekoj slici? Ama vidio si je na slici kod Jursa na lisicu. Sliku moju ste možda biti, ali sreli me sigurno niste. Kada budete slobodni, rado bih s vama pošao u šetnju ako nije problem. Pa nije ti ovdje običaj ko u Merki i ko u velikim gradama, pa da se šeću oni koji ne misle ozbiti. Dajte, za ljudi još ovdje tako staromodni. Takve sitnice gledaju. O, sitnica vamo, sitnica tamo, pa na jednom naraste u krupnicu. Pa ništa, onda ću sam malo pošetiti. Pa vam vranjice, ne puštaj ga sama, Basa Tomislo će izaći sve sad. Ma neće, žeta, pa ne znam ovo nikog ovdje. Ama neće, neće i ne znam. Dovoljno ti nek bade uopće, ni u drugu birtiju. Pa mi ne, sad neće slovati. Pa šta ja tu mogu? Ma vodi ga negdje, ali nemoj umjesto. Vedi ga tamo. Zituši, Kostanci. Malo prošetaj te brata se nazad. Razumla? Pa jesu. Ajde, jasno, vam. Ajde.
tako vaša kuća, zino leži na osama. Na stotine metara u blizini nema niti jedne kuće. A ima tu pretvorku? Evo nosi neke stvarčice kod trgovaca, valjda će ih nešto zainteresirati. A šteta da ne idemo zajedno, da idete u onu stranu mogu. A poći ću ja s vama, bit će mi drago i sutra mi neće biti kasno poći do trgovaca. Dobro, samo da ja postavim. Evo ja ću ostaviti pretvorku. Ajmo vam novac. Odoše li? Jesu, dobro je. A Ruže, svidjan se mi rade, a prifrigan je. Kako bi drugčije Amerike izgrnalo pare da nije taj? Pa nije i on zgrčaj, negdje god čače manš. Ako je zgrčio, da zgrčio sad i neko, brate, mora i trošiti. A kad ne mogu ja, nek to radi moja čeri unuk. Oj šest, ti si otišao već i unuk ispomniš. Oma Ruže, kako neću? Čovjek uvijek treba naprijed glas, onda samo nazad odlazio. Ja se bojim da će Radoža ljutna, a kad sazna kako sam u komediju odigla. Sve razmišlja šta da napravi. Ejde, pusti konja da razmišlja, on ima već u glavu. No, zato tebe i pušću. Udobno. Pa, sutra će njemu granica sve reći i onda ćemo spontati kao će. Evo, ovo neće. Nek ću mi ja reći, ne dam vraću za nek se vrati u Merku, ko što ideš. Oma, Ruže, šteta ti je tako u priliku probašta. Jednom se u cijelom ligu dogodi da ti će rođe žen čovjek iz Merke Ruže. Josna, šteta ne šteta, jesi ti meni oba čupovać? A jesam. Pa ne smih me sada sam otpud Jursanom, da se zna kako sam slagala iza će riza muža pa ublav se. Oma, Ruže, govoriš o Jursanu kada evo sad opet neko pritavi za prosjece. Kad ti je više stalo do njega? A stalo mi je, Josna, stalo mi je. Pa bude živa, neću ga. Ovako na večer kad sam sama, suvrti u glavu da nismo razmičali. On se sve obraduje, poleti mu vrata otvori. Da se siti iz svega, dođe da započne. E, Ruže moja, ko je tako, onda je to drugi par opanaka. Pa tako i osmoj nikako. Pa ne smije njemu granica ništa reći. Nek ide u Ameriku kako je god došao ime. Znam ja da si ti pošten čovjek, nećem tražiti. A sam ti je daj, Ruže. Pa. Evo, ti nije te odvrat, ne smijem. Ej, Ruže, da se vi odvrti ovdje, a? Ama ništa, stigom jedan gost od Justana, pa ne brat da dolaziš ova dva. Što smije tako ja dolazim? Koji to? Ma neki Rado Gakš iz Raduća, znaš. Jepa, onda? A on bi tijel moj anco, žen, to ti je samo Justan u Merkiju. U daleco. Ti bi ja svoje dite, od sebe. Ajde, mali, godina, momi. Al, ne radi se tu u Anicu, već, ma govorim ti ja komplicirano. Doći ja večer, a Mija te sam te zamolila da ne dolazi. Pa mogu vas da mi ošto skopim, ženo. Ova ne voni načas kad kaži, pa čovjeka. Ajde, iđe ja večer. Ajde. Tu ti je sve tako došlo nekako. Ajde, ajde. Boga mi je. A Miša, me ova žena ko puru kod. A mi ti je moš uvitit ni za glavu, ni za redu. A otkud je sad taj rade, pa da izvedre ne. E, vidit ćemo. Josna, šta ti tu radiš, a? Ništa, moj Mijat. Nangudi. Sorry. A ništa, Mijat. Ja samo predstavljam ono što bi ti htio biti. Ma, znam ja tvoje želje i misli, Mijat. Ja ću tebi pomoći. A šta ti meni možeš pomoći dugo? Ej, moj Mijat, ima stvari gdje Josina more pomoći. Iako je sirotina. Znam se ja bolan i našao. Juisko zmija. Znaš ti svakog djavu sam, ne znam ja na šta ciljaš. No, na šta ću cilja kad ti već na cilju. Trpi se, brate, doje se ni Ruža i tvoja. Ovo nikoliko dana nemoj dolaziti jer moš sve pokvariti. Pa koji je djava upći više da me svi tirate? Mama, velik mijate, velik je djava upći. I zato ne dolazi jer ćeš sve pokvariti. Šta se to obukujem od sebi? E, staš me vidi. Jesam se sredio, a? Odogu tu ti je moj Mijate Ruža čuvala od Jursana. A tu už ti ako Bog da nasledi to od mene. Ja ti ga nosi samo ovo nikoliko dana dok se ovo sve ne završi. Onda ga, brate, nosi tvoje. Ugledao sam se ogledalo moj Mijate. I nisam ti se pripoznao. Mislio sam da iz mene stoji neki sreski načelnik, ne znam. A još da mi nema Antuše, ma ko bi me stigao? Ja ću, ako ništa ovdje znam otići, odmah je budalu napraviš. Zapam to, ja ću dobro, stići. Dobro. Pazi što radiš. Ode ja sad. Ajde. E, moj Mijat.
da je tebi bit tamo isto. Ma ti bi vrata provalio, navalio i nek sva zvona zazvone i sam svit vidi i čuje. Što ti to striče, ja sam na svom sasvom pričao, šta? Ništa, ništa. Ajde pomasaj mi stolu ti, treba da te ruđaću ovdje mislim. Ajde bro. Samo polako. Evo nema, nema, ajde. Dobar. Tako. A, znači što će mi vrata? Nije, jedno, još stavno će. No, jedno sam to radio. Druže, evo mi, ja tu samo pa. Ako bude tila. Eva, moja! Isti! Cijeli te dan nisam vidio. Zaželio si nas tako je lajskog snik. Da znaš i da jesam. A popio bi jednu rakijicu, a ne mogu bez tebe. A baš mi se danas nešto ne da. Au. A znaš kako kaže? Zavolje druža i pop se oženio. Donesi. Dobar dan, druž. Kako si? Ej, Strina. Da nam nije, ko donesi, vjerovatno. A onaj, gdje Vent? A otišla je malo s radom. A prete, nije meni drago da se na tako šeta po mislu. Mora doći na glas, pa ko će onda uzeti za ženu? Ej, jer ova mora ti nije ni dosta šetala, pa je niko nije nije. E, kad je sirota. A zato i veli. Da je bogata mogla bi šetat u goleće i s kim goleće i ne bio je falo. Ja lako. Samo da mi je uda da ih tu ubriku skinjem sranje. Bolan, mislim sam ja na radu. Ja? Ali on pravoslavac. Možda poliš to je pravoslavac? A poli! Ajde, Antoša, šta će joj napraviti katolik, more vala i pravoslavac. Ono, znači, ti cura ide to, ti oba dvojice istu. Ma nije ba ti sve tako kako ti govoriš. Antoša, ima i osnovi. Ma ne gledat se više u veliko svijetu na to. Ne pita se kako je ko vidi. Znači, kako je miri. Samo ti ovako, tako. Ima i bolani kod nas koji ne gledaju na to. Ma Ivo, mi ti je svih neprosvićan ko ustavio. Ja sam toliko puta o tom razmišljala. A što ti, dite moje? Ko mene se vrze, ljubik do mene ukolo na Ivo, ja slavac je tako. A nije te brige za tuđe, ako te sviđa, držim se. A ono je postani dobar momak, znaden ja. Samo, ne daj prije k sebi, dok pot ne prikriš. Pa u tom i je stvar, moja ruze, koji će popit Nikoć, ali naš ili nije uč? E, isto ti, Antša, od bradu mi lobri. Pa nije. Ma glavno da se ne za zakupka uči. I dalje je sve na njima sami, koliko se vole i pošto. I kolika je snaga u njega. Ja mu sve, ako on nije od prirode ovdje. Ne gleda se prosto kakva mu je kosa. Nega treba odmerit odnosa. E, dok sam ja bio mlađi, a i danas mogu vam reći. A moj osim. Aj. Dobro se ti, vas da, ko svojo nosinu. Ja, nisi imao pao. Znaš ti kako te kaže? Imaju se, ali ko nosno što mnogo obećavaju? A kad gaće slače, u zemlju se gleda. Kada ti se muška povezuju? Kada je muška povezuju? Ajde pa. Neka te dvije, neka sam. Ma, ne kvari Curević, ti. Ede, baba, kvara ti nam da više od. Znaš šta, moj osina? Te gledam tako lijepo obučena. Činiš mi se liče da nam općinskog biližnika, Martin. Joj, da sam i čiste gaće i mlada cura. Ko bi sa mnom? E, ti lažu panije. Sritno umače, štaš kad smo sve stare babetne. Nisi ti stara, ti si zgodna. Ma sva si meka, ko da si vatom ostavljena. Ne, i ostavi beto, jel ne beto je? Mili, može da mi je u tebe već. Uvijek, pa što govori? Daj tebe žive, mama. Ma ne govori to, šali, smija ti oči popila, nož, ti odri se spavanj. Evo moje ranice, ajte mi to pila majke. O, pa vidi, tu je ona vesela strina od juče. Od juče? Nisam ja od juče. Mene je preko 50 godina. Vi ste svi mi zametali da sam posvijetila udala. Tako je da juče rekla da ste vi, gospođo Ružo, majka njezne kćerke. Uvijek tako vesela. Ja šta je? Oj, gospodine, ne zna ti ona nikad ni čija je mater, ni čija je ne. Moja sam žena pri Bogu i pri ljudima. Nažalost. Nažalost, i ja kao. Pa kao ljete, tako? Jo. Otima vam muža. Ma šta? Ma ko je muža? Pa Josip. Nisam ja, ona nije muža. Joj, ovaj. Kako? Meni ste rekli da ste muža, gospođe. Pa je. Pa jesam. Pa jesam. Ti muža, te raketina pamet pomraša. Čuješ ga, čeri moja? Pa čujem, Strina. Ko je Strina? Pa svašta govori, najbolje je bilo još jednu popit. Ajde. Ne znate se ko je kome šta. Ovo ti je moja čer ranjica. Ovo ti je ovdje moja paninka Ruži.
Oh, više nisam ne znao šta je. Evo, pogledajte te. Začerpe te ništa kazivati, pa imalo se šta kazati. Al svog čovjeka, prte, ne dam. Pa vi ste zbilja u stanju čovjeka spota da ništa ne zna. Ali sviđate mi se sviđa kad ste tako vesela i osebujna žena. Mogla bi ti ako te živiti u Brešta veselja, sve tu nešto bude. Sam da znaš, nisam ako ovaj moj osina, ja sam puštena žena. Ajde moja poštena, trebaš me zera u kuću poštena moja. Daj di ti osina, trebaš me zera. E, to ne bi. Ajde, ovo su baš neki veseli ljudi. Vaš tata mora da je dobričina. A recite mi, što je vama ova stara Antoša? Nemojte se začuditi prikoliše. To je moja mater. Kako? Pa eto tako, mi svi tu igramo komediju pri vama. Tetka Ruža je znala da ćete vi doći vamo i uzela je mene k sebi da pri vama igram njenu čer. A njena čer Anca spava kod moje majke. Ali zašto radi mene? Ma, ne bi bilo fe da vas obmanjujem. Ajmo mi još malo prošetati pa ću vam se ispričati. Kako želim. Liste, Nico. No, vidio me raski. A ko su ovi jopi još? Pošli, pošli pa ne došli. Ovdje stali pa ne stali. Vodovi. Ej, deđa, vodnje, ne vratio se. Sve smo oni popili. More i ovo. Aj, treba se učiti, ja sam spremila malo janjetne ušbaka. Ima jedan sir, pa po ne zna ne propadne. A oću lipam. Eto, baš vam hvala što ste bili ovako iskreni prema meni. I što sada znam istinu. Ali molim vas, nemojte ništa govoriti pred ocem i drugima dosta. Sutra ću vam reći nešto što će vas jako iznenaditi. A što to? Neću vam sada otkriti, ipak želim ovo razmisliti. Pa nešto se vada predomisliti dokuće? Pa neću, nego hoću samo da ostane sve ovako kao što jest. Želim se našao s njima kad se ovako oni sa mnom već lijepi našao. Pa ne smijete i pristroga sudi. Pa ne krivljem ja njih, nego eto, želim se samo proveseliti, ništa više. A tu ste, dica moja! Čeri moja, ode ja kući, ti pripazi na Josinu. Hoću, Strino. Ko, Strino, Gronka? A ja, Strino! To ja što joj kažem, čeri moja, to ja odmulja. To se mi šalim. Aha, nemoj ti nešto pomisliti, znaš. Aj, laku noć. Ode i ja. Gdje je Osina? Nisam ga vidio. O, gospodin Rade, aj se dajte, zaspala večer. Hvala. Došao ja na rakiju. O, vi ovako do svoje žene. Dit. Pa je to i za vas. O, malo i zaboravi na me. Ja. Ne, ti je malo ovako drag za nju. Ja, zaboravim. Drag. Gospodin Rade, sad će vama jeka mjesto doniti, a mi ćemo pure i kisele. To je prava lička večera na Gusparinu. Ajde, nećete na to moći ništa popiti, evo ja baš čaras mislio da malo popijemo i zapijevamo. Već, mi vas ženske ne pijemo i tako, a moj osta hvalim te Bože more vas. I mogu. Hvala Mojislava, meni je dao stomak koga nikad ne možeš zaspiti ni ilom ni pilom. Znaš ti moj Rade, kako u nas kažu? Da god ukrmeju čovjeka, ništa ne iđe u kar. Sve ti dobiješ nazad. Ostalo je još od jučer komad janjetine, nije se osjećao zapravo, moram na Josina pojesti. A to se vi brinete da vam muž ne bi gladao. A šta će? Hoće ona, hoće. A malo je taki da znaš. Evo, ja. Dobar tek. Hvala ti. Jer je nočakice. A vidi je lijep komad, sve od bubriga, pa sve sam ovdje. Neš, poslije ovog žeđu gasit. Djeko, neste vi dvije litre na moj račun. A nemojte gospodine Rade, pa ja ću čakiti. Neka. Sve se boji da ćemo neka rodbina postati. Ili vi imali što? Koliko vi to mislite? Pa je to.
ja sam momak, vi imate djevojku, vi ne mislite sad cijelog života za sebe čuvati. No, ne bi ja ono brala kad bi je prosio ko iz našeg mista, jel vi ugliziš? On da lepo je, ne da? A šta kaže je? Čača Josip? A njegca ništa i ne zna. Ej, kad ja mogu reći da hoću, ali ti ruže pa neko nauči. Ne, jeste li vi što surom pričali, vi to tako? Iz neba pa u rebrace, po gradski. A dobro, nisam baš s njom otvoreno razgovarao o tome, ali mislim da bi ona pristala. Ali ostavimo mi to za sada, sada ćemo malo zapijati. Gdje si mi zamislio cijelu noć? Da neći ni cura, bojim se moj spavat. Ma, ja mislim da je najbolje da se gospodin Rade vrati kući. Nađe tamo smo na sebe tvoje. U ostalo ja sam rekla da je nedan, nema suštan pričat. Jel' tako još? Tako ti je. I džaba ti riči trošiti. Ruža ne da i gotovo. Nema dalje. A nemoj tre zadnju, evo. Sutra navečer ja putujem. Sutra ćemo miru razgovarati. Kad saznate tko sam, možda ni Josipa neće htjeti da mi je dao. E, da nisi koji jesi moj Rade dobiti, drag si. Ja ne znam za koga vi mene drži, možda ja nisam taj čovjek. E, jesi, nažalost, strano, ma... Ta ja tu, pa ja znam, drag, pusti mene, šta je. Nego, Rade moj, kako što to iskapao ti? A evo, ne znam, a čini će da si ti malo popio, pa da nisi baš... Ma ja svaka, vama čas i malo moj, ostam danas malo više popija, pa bleda će zapće kumlin. Ma, ostavimo mi ovu priču, za sutra, živu. Živu. Živili? Nemate. Jel to pije kad ste tako stola? Eee, Markina! Ti? Tebe je malo na loza, Markina. Na zdravice, držam. Ne mene bez opusti. Aj, moraš sad, nema tu anči. Ne mora bez opustava. Velik ti je strah ko ste trla. Bojiš se žene i onda kad nije u zatim. Ali to nije boj. Je, pa ljubi, ja to smiješ. Da znaš da hoće. A ti živost na vagu u te ušao. A ušao, ljubi, ne maljamo da uđe i u te. A koliko ste vi u vrak, pa se tako mjelujete i mazite. Jel on? Ne znate, vi njega, gospodin. To vam je komedijaš da ni u cirkusu ne istinajst tako. A bil tu proto s cigani. Rekao da mogu pare s njih zaraditi kad bi on ti još njima put. A kao on staje igrat komediju i privacivat se ko majmun. Ma oni se povaljivali od smije, moj gospodin. Pa ova vam izgleda baš ko pravi babu. A to i nije čudo. Ima on u vražiju babu, ćava je odnije. Ali kad je bila mlada, svetom vodom bi je trebala svaki dan škoro. Sićem se te vode. Pogledajte kako on nju grli, mazi. Jel vi to od straha ili ljubavi grlite, gospodine? Ma ne more ga se čovko otrest kon čička iz kosi. Nego ti makim što iskam. Neću, ja sam večera. Aj, Josina, nemojte nas ostaviti. Sjetite u lakit. Sam dobro kad ću navali. E, sad ću ja ono dragi što što što. Uzdravlje kume i braćo okolo sideća. Morate nasluči. Evo nasluči. Evo i tebi Rade provijava. Uzdravlje kume i braćo okolo sideća, koji se očima gledamo, ustima ljubimo. Ljubili se, ne mrzili se, puno lita i godina. Zdrav ti Rade meni bio, konja se najašio, žena nagazio, vina napio, kola naigro i pisme napivo. Živ mi bio Rade, ni čuo i ne čuo. Živio li? Živio li? Baš vam hvala na ovakvom predivnoj zdravici. Nisam odavno čuo nešto ovako lijepo. Rekao sam gospodine da je to ispadalo. Ni vrag mu ne bi stao na red. Vidim ja, ne bi ste dobar komičan. Za to dođe. Koji? To iz ikrančasno da liš. Komičan? To vam je osoba koja je glumio komediju. Pa jeste vi ikad bili u kazalištu? Nisam i ne znam ni to. Pa u svakom većem gradu, u Zagrebu, na primjer. To vam je velika kuća i tamo svaki dan predstav. Predstav? A tako ti meni reci. A ja tebi reći. Davala se proletos moj Rade, u nas u školu tamo predstava. Učitelj će igrao nekog tamo nekog šumara i on ti je namjesto Rade i Brka nalipio neku kudlju i mislio da ga niko neće pripoznat kad se on tako namačkaru. A ja sam ti čim je prvu rič rekao odmah da sam glaza vikao, to ti je Učo Vačetić. Pa svi prasnuli uspih, pa i on se sam nije mogao sudržat.
Prvo mu se sta tresko da si vodu potlu za ljulju. Je, bilo smišno. A bilo nas je sigurno stotinu čionci. A smijalo se kao cijeli bar, da ljulja se sigurno. A eto, baš mi je žao što nisam prispuo. A imo reti bi žao mu uspuno. Tam gdje rade, kažeš, u Zagrebu isto tako predstavljaju, a? Dobro, nisu baš sasvim tako. Pa, plaćam zula. Plaćam. Ko predstavlja? Ili tam učitelj imaju drugi koji to radu? Predstavljaju glumci, to su osobe koje se bave isključivo tim poslom. Bonožar, ne imaju nikog drugog posla, nek samo to rade. To im je posao, profesija, od toga zarađuju, to im je kruh. Vidio, ti se to isto ne mora baviti da bi se priranio. To bi bio posao za našeg Josira. Da ti je posao za mene. Jer ono što ja imam u peti, posao nema u pameti. Tako ti je to. I sad sam za te jedno. Znamo radu drugo, ne moje ružu treće. Ne, da te malo tisne mi burla, a kad ne mogu ništa drugo. Jasno, ne sam možda pridgovnuti narodom, ajde. Ajde, možete vi, pa vi ste oženi. Je. Ako i nisam, i ja ti večeras ne garantujem da. Ja sam ti malo pomoćna i nikakve ti ja odgovornosti ne prijeti. Zagrižaj, rata ruža, ako ne je sad. Šuti jezik prigrizo. Sve ti njeg uštal dok se ne otrizni, ba bi se nadalje. I još će ti biti najpametniji Josna, ostav se toga. Ajde Josna. Ajde, ja pomaći ako vam treba pomaći. Ne treba ništa, samo vi večer. Ajde Josna. Od Josna! Ja mu Josna. Radice. Dođi. Sjeti. Hvala. Znaš, jako mi se sviđa ovdje. Ovi veseli, priprosti, oštrovni ljudi. Pa eto i sam kraj koji je tako pitan. Želio bih jednog dana živjeti ovdje. Šta primite? Vi ste naučeni na velik svijet, na aute i zabave. Čitala se ja i čula puno toga u Ameriki. I čini mi se ovako kad zatvorim oči da sam tamo. Puno puta u noći ne spava, a nisam ni budna nego... Ko u nekom snu, živim i putujem i s tim priča što sam čula. A recite mi, jeste li bili kad u kojem većem gradu? A nisam, bila jedna u Gospiću i Gračacu. U Gospiću išla u školu, završila tri razreda i nisam mogla dalje, nije će imao para da pošalje. Ta škola to, ti je moja nesreća. Ali opet, kako možete reći da je škola nesreća? A meni je, sve moje vršnjaknje izmista udale se. Imaju svoju kuću, svog čovjeka, dicu. Ostale seljanke i naša se pak. Ja nisam seljanka, nisam građanka, pa ne mogu naći pak. Ostala sam ko bila rana. Da sam bogatija, ajde, ali mi smo siromasi. Moje sestre udale se za seljake, pa i same ništa ne imaju. A braća rade po Slavoniji da prirane dičice. Nema me ko pomoć, a ko će me i uzeti? Ma ne vjerujem da vas niko nije htio uzeti za žene. Pa vi ste tako šarmant. Suviše ste izbjedljivi. Ma ostaje mi šale. Ne šalim se ja s oma, kada bih ja bio siguran da ste vi pošli za mene. Ja bi vas isto trena zaprosio. Ma ostavite šale, gospodin Rade, već sam vam rekla. Nisam ja za vas. Najte vi da se u mene. Ne šalim se ja s oma. Ja vas pitam. Kad ne bi bio taj Amerikanac, vi ste li onda pošli? A cura sam od 22 godine, nisam ni vojšta da se sam usprdate. Pitam vas, vi ste li pošli za mene kad ne bi bio taj Amerikanac? Pa vi ste i sami primijetili da bi išla za vama na kraju svita. Sad se rugate. Branjice, ja nisam Rade iz Amerike, ja sam Radojko Škorić, trgovački putnik iz Zagreba. I došao se ljudi trobu ovdašnjih trgovica. Kako to su? Pa eto, sve moje imanje mi stalo dva veća kopčega. Zato i nisam imao hrabrosti da te zaprosim. Radojko! Što, stan te, dječo! Stan te, ja još nisam dao slobom. Ej, gospodine, baš sam s vama htio odmijeno razgovarati. Moja, ja sad, ni s ocem biskupom ne bi odbiljno razgovarati. Ovo je važno. Sad ti je najvažnije lečka spava, da. Ajte vi spavati, laku noć. Rade! Laku noć! Ništa, Branjice, ja ću sutra razgovarati s Josinom, ako se otvije z njim. Nisam baš navikao to ovako rano lijegati, ali ja? Ajde, vrimati. Ješko, da dođe da sklonim ovo stol.
Ajde, ajde. Svjetla, tri, ne antušaj što se danas nadam. A šuti, nemoj nije spominjat. Bože, sačuvaj. Ja, samo ne, bivam. Nemoj ono što udara. Šta će striknu vidjeti? A nije ni osma ništa bolje. Jedna. Sam ja s njima, u minus me uzeti. Ne sjećam se kad je zadnji put bilo ovako u poslu. Stvarno, da se. Ajde da u ostalicu se ono sklonimo. Ajde. Vjerojatno da ti kiša ne bi. Samo mi još to hvala. Ajde, Luka moj. Krenite. Ti me reče da mi dolazim ovo dana, jel? No koji ti je to žur? Ubit ću te, stoni! Otvorite pa razbijat ću vam vrata i prozore! Otvaraj! Otvorit ću! Ne otvarajte, Rade! Rade, ne otvaraj! Jesi ti tamo! Otvijajte! Šta vi hoćete, ajde? Ti imaš očar na sebi! Naravno da imaš! Onda ti nisi taj, ti oni drugi! A nije se koji će, će ona pojići! Ma spusti nam, moram ga raditi! Kako ćete? No, vrat, ko je malo se uvalio? To je daugat! Mrta ga da ga ubijem! Što vi zapravo želite? Čekaj što ovdje, pomagaj teko do sudnjeg dana! Slušajte, što vi hoćete ovdje? Ma pustite me, sin! Mijete, kak te nije sramota ovako u tuđu kuću upast? A sad je ovo meni, odjednom je tuđa kuća, jel? Tuđa kuća! Pa od danas je da znaš, od danas je, ovo je meni tuđa kuća! A moj, Mijete, pa smijeće se kad kaže što je bilo! Smijeće se na Miguša, smijeće se! A ti meni na Miguša, pa na Miguša, ja šta si drugo? Nakon svega ti meni na Miguša! Nakon svega, pa vidim što je kupiš po selu! E, baš hvala, Mijete! A ja nas... Što ti vidi da tako opade? Pusti me, pusti me! Mog sam! Nisam vrlo toliko star! Zato jesi našla mlađega, jel? Gospodska roba, ti si ga samo našla! A ludi, sto Josna, vi! Sto Josna! Da mi ušak je dođe, sabio bi ovu baču! Maku! Rekao mi je da se strpim, jer je dolazio nekoliko dana, jer Ruža će biti moja, jel? A kad ti je čovjek rekao, pa što ga ne slušaš? E, da mi ušak je dođe. A ja... Pa pokazala si ti mene! Pokazala i potrzala s nogu! Dobro, nikako mogu stojati na nogama! Pobrzala si sve što nas je vezalo! Sve! Jesi razumila? Sve! Pa razumila sam, Mijete, i ne znači više isto biti među nama! Gotovo je! E, Srića, mada spravo lice pokazao prije nek spišao k meni, posle prikasno bil! E, ja znam, ja sam ništa isti izgaća! A Lovis, kad misliš nešto zlo na njega? Pa ja sam ga mogla da pomogu! Pa ti si ga tražila, pa jel ti? Ja! Pa ti je baš vrme stop! Jasna! Eee! Jasna! Jasna! Ništa
matere u pilar za prosim. Ajde, moj Ilija, kad smo čekali još do 8, moramo još zajeti, strp se. Ali, ja se još domislit ne mogu šta je to bio. Mina, tveliš ti je osnovu. No, čudno sam se čudla kad se Sobike je probudila. Ja sam znala za tu cijelu komediju oko Ruže. Za Mijata nisam pojma imala. Krila je to od tebe ko zmijenog. Ali ti se ako će bi, pa što je naša sad sad bila od nje? Pa ja imam lak sad, pa sve čujem. Ovo mi je sad prvo. Ma, pričam se po solnom rancu, čiješ. Ma, ja sam to čula. A, svašta ćeš. Ajde, iđe da nekako ne zri. Ajde. Sobino, kuće mi vrati, Žanju! Stoj tu! Ruža nek igra komediju sama! Nije meni muž pao drveta u krilo da mi ga ovako razbijaju s njim prašinu brišu. Pitite, nosine! Plav je ko šliva, gozlaž li tako nakazan i ostat? O, ja ti, ja... Na krulje to sve, baba. Šut! Ni crne li bila da nisi progovorio, jesi razumio? Nisam. Sramotio si me dok sam živ. Ukaćom te dotirao umjesto. I da te ljudi nisu otel, ubio bi te! Drago Ivo, ni Ruža, i Rade! Otvaraj! Kako morate spavat, ne znate li čovjek živ? Šta je, Strija, šta vi ovako? Sigurno neće zvize brote, će čune iz kontakta. O, šta je to, Jasna, nešto od sinoć? Od sinoć, od sinoć! Ne mere, prokletni kroz vrata, već mora kroz prozor. Ha, svašta se dogodi. Aha, je, je. Još će lipše biti kad prođe kroz misto, a dica za njim zapivaju. To je onaj švale što ga imija ti strugat ćemo tetke Ruže. Još da zavio za Vranjicu, cilu bi knjigu mogli istruć. Šta je s Vranjicu? Slušaj, Vranjica je moći. Ruža i manc, uzmi nju i vodi je sa sobom merku. Ma Vranjica će sad sam. Sjedite vi tu, sad ćemo mi porazgovarati o to. E, nesrećo, jedno. Čite ja. Slabo mi dobro jutro, kad mi muž malo lepo ginu noćas. Ali me striče što ovo mi je. Izubio ga najprokretnik mjet. Smija mu očistila. Ja vas jako ubio. Je, je. Aha, mogo je Igor. Udario ga je u mali trb. Stavio on crko da se ga čađom namazio. I da je udario malo najniže, mogu ostati nesetan, završimo. No njemu tako strije. Pozdravi, meni brate, valjda oni živi da je malo nije bilo. Šuti će on njo, možda bi bilo bolje, možda bi na manje komediju. Onda bi brate i ti prikraćena bila. No ste ćao. Nije meni samo to na pameti na jeziku koji tebi, imam ja i drugi. Ajde, Antuša, neko to voli, a neko se Bogu voli. Ne sreća, zato te Bog i kaznio. Nije me nekad. Mene je Antuša udario ako nikog mog. Ajde, šuti jezik prikri. Ja moram, ošto ovo nuškam. Ajde, dite, moje rado. Znaš, tako kaš. Ne treba, neka. Sjedite, Strija, da porozumam. Ne. Nema se šta pričati. Radi se o Vranjici. Ja sam ti svoje rekla. Vranjica je moja čijet. I evo, ne si nikolo. Znam ja to sve, ona mi je to samo rekla. I bolje. Ona ne moraš čekati. Jutro, možeš odmah staviti. Prvo moram svršiti posao od kojeg sam došao. E, neće te svršiti. E, hoću ga svršiti. Jer ja tu posla živim. Znate, ja nisam Rade Ugačić. Ti, Maniše Ugačić, Duča. Ja sam Radoj Koškorić. Trgovački putnik iz Zagreba. Može to? Vi ste mene zamijenili s nekim, ja nisam tu ništa kriv. To je dobro, ako je dobro. Naravno da je dobro i ostaje, jer znate, Vranjica me hoće. I mi ćemo se uzeti, bez obzira šta vas dvoje rekao. Moje gospodine, kako mi ne pritamo? To je kad te Zagrebi. Aaaa! Evo! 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 Čo, jedna! Muko moja! Pričava se još jesti. Možemo li se nas dvoje malo pokrijeti? Ne znam, budete mi sama šta bi rekao. Ajde, utre, da idemo brigu. Moja, stoje, da se vi ljubite rano otvoru. Isprošena je Ranjica za rad. Ja? No, ko je, mako je moc? Sve se zna. Ajde, mokuću da vam ispričam. Smijat ćete se i čuti. Ajde, brigu. Moraš ti. Ajde. Sjećam te od kupera. Ajde. Thank you.
Dobro jutro, gospodine. O, a dobro jutro, curo. A čija si ti, a? Ja sam Anica, druže i ustanove, ako ih znate. To je naša kuća. A ti si ružina. O, podle, gle. Pa kako živite ovdje, a? Dobro. Reci mi, tvoj čača Jurcan, on je u Ameriki, jel? Nije on moj pravi čača. Ja sam se razla pa će njegova odrasta. Poslije 6 godina. Poslije 6 godina? Ha, je li se vama prijuda, a? Nije, teško je uzeti razlišenicu. A je, tako je, taj Jurcan je gado čovjeka kaj to mogu raditi, druže. Gad, džubre. Svi kažu da jest, ali mama ga uvijek brani. Veli, nije on kriv. Htio je svojim rukama nešto da zaradi, a ne da sidi u bitki koju je dobio sa ženom u Miraz. Tamo u Merki spetio se s takvom ženskom pa je oženio. A jeste li čuli nešto poslije o njemu, a? Umrla mu dite kašnja, nekoliko godina ostao je udovac. Sad je sam. Mama uvijek kaže, ko zna kako je njeme samo na svi. Aj, kako će biti teško, sigurno teško, cari moje, sigurno. A more bit, napakla se i mama te radnjega, pa je opet ga voli i ne da nas. Došao je kod dite u službu i nije ništa imao kad se oženio. Moja mati je dala moje pare za putnu kartu. Naš arhitekt tako što učinio. Sinko moj, ne smiji se sudit po jednom čovjeku cilu pokrajinu. A ja i znam iz ovih krajeva koji su slično u radu. U našem mistu i okolici nema nekog od bio karata kao što učinio. A dobro, a misliš li ti da bi tvoja mater bila kadra, oprosti, jer sam sve njegove grije što je radio, a? Bi sigurno, ali on ne zna za me. On misli... Mislim da bi bio ponosan što ima tako lipući. Ti znaš. Otku znam, pa dosta sam ti ja star. I dosta sam prošao u životu da mogu rasuditi na kome je veća krivica. Ruža je dobra žena, znaš? Odakle ste vi, gospodine? Joj, iz daleka, čeri moja, iz daleka, čak s onu stranu oca, s onu. Ajme, da niste vi. Ma da, ja sam Jurcan. Mogu li te zagrliti, čeri moja? Mene? Ali ja nisam vaša, ja sam, ma ne znam ni sama čija. Ma šta će reći da si moja, moraš biti moja. Otići ćemo daleko i tamo niko drugo neće reći ni nisam. Moraš biti moja, kako ti ono ime? Anica. Ama, moja mala Anica. Mogu li vas zvati Čača? Ma, drugčije mi je, zove čeri moja. Čača! O, duša moja. Ma, što je, što se vi grlite? Ano. Ruže, si došla. Ano. Ruže. Ruže, oprosti mi, molim te. Naša činjanica sve mi je oprostila, oprosti ti, molim te. Ma Jurcane, ne govori tako, ne znaš ti sve. Moram te ja... Ma ne govori mi ništa. Sve sam dobro u Zagrebu, potpuno groba. A ostalo sam čuo iz usta naše Anice. A Anica nije. Ma kažem ti da je naša čiji. Morate me primiti sebi voljeti. Molim vas, ostao sam sam. A sam oča me uguši, ne da me živi po čovjeku. Ma Jurcane, moj nikad te nisam zaboravila. Ma ne ubavim. Čača, ne dušao je, odmorio sam. Sigurno si umoran od puta. Mama, čeri moja, prošlo mi je sam umor, ko da si ga rukom odima. Ma, dođi mama, sve bi vas bio zagrlo. Ama i ovu kuću, pa pogledaj ovaj stol i onu lupu tamo. Jer je stepenice na kojima sam se svirao u tamburu, jel se sjećaš? Ma kako se već sjećali? Sjećaš se ti našeg prvog susreta tamo? Odbila na kraj rujna. A kodvrila? Ma kako se ne bi sičo, joj. Mađari je puno okolo. Ja ti na stepenicama sviram tamburu. A onda smo se sreli i dugo smo se gledali. Ama dugo ko sad. A onda sam ti zasvirao i zapivo. Ja se sjećam. Evo se već sjećam. O, ja sam čuvala si. Aj, ljubur, odi da ti zasviram vježnicu. O, a vidi raštimana malo, ali. Neka vatruža. Jedna cura mala, poljubac mi dala. Dala, pa se pokajala. Ma nisam se nikad pokajala, Jurcane, vidim. Aj, šitnjamo se, samo vi lidi častu. Ama, ajde. Ko to žira? Nisi joj pesat.
Pa jesu, jesu, shvatali su opet. Da vas svi shvatali. Koji si ti? Mama, ko je tebe tako urešio? Koričko si? Moj, Josina, zar me ne prepoznaješ? Ja sam tebe odmah pripoznao po tom nosu. Ali, oko ti ne vidi dobro. Koji si ti? Ma, ovo je moj usan. Još sane! Grdne rane moje, kako te nisam pripoznala. Ma dođi da te išljubim. Dede, još na izgrušu i ti s njim, dede. Samo sad se da ga ne... Dobar dan, nećete biti žao. Nećete biti žao. Aj, daj ti pobrajte nam dođe, da. Aj, juč sam je dobro. Ova Vranjica je vaša čija, jel? Nije, već ružina. I moja. Ovo sam priženio ružinu. E, ko ti se dobi? Ne, baba, mora ti ne zapući dalje i kupko. Vidiš da se sve zamotalo i da ne znamo kako ćemo ga odmrsiti. Moj, ocina, pa uvijek je ta komedija bila na pameti, pa evo i dan danas. Dobar dan, ja sam Vranjica. Dobar dan. Kako ste? Evo, hvala Bogu. Da vas upoznam gospodina Ana s mojim mužem, Jusana. Dobar dan. Pa jesam, ali evo, upravo sam doputovao. To je sretan da... Sjeti. Jurzane, to mi je zet. To je tvoj zet. Moj. Tako? Od kečera, on će vinčat. Vrancu? Ja. Žaja Vrancu. Stani malo, moja je čer Vrancu, koliko ja znam. Je, Jurzane. Ali da je rade, ne bi Vranjica bila mlađe jer misli tvoja. Ne bi ja bio Matušin muž, već Ružin. Ne bi rade bio tvoj zet, već moj. Kakve si ti to, dikle udar? Ma, šut baba. Samo sam htio reći šta bi bilo da je rade. Ti moj rade nije rade. Kako ja nisam rade? Nisi bala rade i nisi rade. Kako nisam rade? Ba, bala, tako što si ti... Rade iz Zagreba, a ne Rade Ugarčić iz Radovića. A to ne minja ništa na stvari. Ne minja, bolam na stvari, već minja u pamet. Skontaj ti sad ko je ove komešta. Počne da je moje čeri Vranjice. Ne moš, brate, proti istine, kao god okreniš. A ne moš, moj osim. Trebalo bi te kazat sve po redu, šta je i kako je. A nema tu što da se kaže. Ma kako ona nema? Više ne znam kome je sam matjer, kome je strina, kome je žena. Mene si punica. Ede što? Rade, svine, reci ti jednu, vidiš da smo se upetljali. Ja zaista ne znam šta bi više rekao. Ja sam rekao što sam imao reći. Ja i Vranjica smo danas objavili zaruke, a vjenčanje što prije. Pa čestitam! Čestitam. Ko druže je od jutra do večeri fešta. Sinoć sam ostavio cijelo društvo na opku. Jursane, care, kad si ti stigao? Di si, evo malo prije. Došao sam po ženu i čer i vodi mi priko Velebita. Kako Velebita? O, u svoj rodni kraj moj Markina. Uzijet ću kraj mora kućici tamo kao nim prove svoju starost. Uz more. Uz ružu i Janicu, nek mi starost bude lijepa kad mi je mladost protekla u naporu i tuzi, e? Kako će se nije dvije dole navikli, ma ne znaju ni ovdje živi kako Bog zapolija. A moj Markina, grijat će njih naše dalmatijsko sunce, znaš? I moja skrbi ljubav, znaš? Ja. E? Aj, sidi Markina, ajde. Sidi Markina, sidi. A daj se tebi svojom virtijom. Pa, ruža, šta? A ja mi zanavio da mi birtiju iznajmimo, Vranjicu i rade. Znači, od lipo, rade i birtiju. Oni nek rade, a mi ćemo pit.
A nego, pristaje kao ovaj tvoj. Pristaje, neću ga ne pitati. Hvala, a ništa. Pošteno ćemo vam plaćati. Ma, ko je pošta, vidim se u oči. I crce, psuci, krevetu, materno, sam da ima četak, bi leći. Kako leći? Vidite se različan, nema vam iskupa leno. A moj osmina, pa već važnija ti je srca, da? Veza srca, nek srca zakona, e, tako, a malo da. Moj osmine, to ti ja vi govorim, moje babi govorim. Ej. Ona ti je moje srce vezala uzatne, ja ne mogu maknuti dalje od nje, evo sve da oči ne mogu. Tako je to. Dobar dan. Ej, ili ja, u tebe. Pa evo, treba nešto, je kad imam. Možda će? A, dobro. Jeko! Ajde, Riza, došao Ilija da te zaprasi. No, Ilija, znam ti ja sve. Ne dam se ljubasak. Ništa se vi ne skirajte. Daću ja njoj dobar mirak. I odmah sutra iđemo njenoj mater da je zaprasi. Upila. I ona od onih stani žena, obrlatit će mi to. Je, kad je tako, ajde da mi sad svi lipo zapivamo i zaigramo jedno kolo ajde ono naše. A ja bi s vami da me nije ovi uni prokleti mi ja tu desio, ali ajte vi, eto sam moj nije. Ajmo dera mi. Ajde. Evo prođe godina, žena rodila, žena rodila, isti još si nam. Nastupali su gostioničarka Ruža Ana Krešmira Smiljanić. Josina Domagoj Jelanić. Miljak Ante Krista Popa. Antuša Ana Hadžić. Adolin Koštorić, Dalibor Miličević. Jeka Ivona Bartović. Vanjica Mija Musić. Martina Nikola Ivančić. Ilija Ivan Kremija. Jursan Ilija Jurčević. Janica Nikolina Rupić. Šatačica je bila i netrenačna. Tehničko osoblje, Grgur Stanić i David Kjelan. Scenografija, Ilija Jurčević i ostali glumci. Kostumografija, talaske i podrumske reportarice. Za domskim stolom, Filip Pirković. Posebno se zahvaljujemo profesorici Zdenki Zrno koja je svoje danas...